Ljubitelji muzike i horskog pevanja dobro znaju o kakvoj je veličini reč kada se pomene novosadski hor Sveti Stefan Dečanski. Sa kvalitetom ovog vrhunskog ansambla sada imaju priliku da se upoznaju i Kikinđani, i to zahvaljujući saradnji sa Kikinskim akademskim društvom za negovanje muzike gusle. Kada već nismo u prilici da prisustvujemo koncertu uživo u broju u kom Kikinda možda nema prostor dovoljne veličine, u zgradi kurije, u svečanoj sali, sniman je božićni koncert koji će i naši gledaoci imati priliku da pogledaju tokom predstojećih praznika. Repertoar popunjava dva Božića. Imamo pesme na nekoliko jezika, inače mi negujemo pesme na 25 jezika, ali večeras se trudimo da pokažemo deo samo toga, da predstavimo ovaj divni zbornik Srpski Božić, na koji smo ponosni kao izdavači, koji sam ja praktično 20 godina pripremala i koji sadrži sve i narodne i crkvene pesme vezane za Srpski Božić. Ovo je prvi dolazak i nastup hora Stefan Dečanski u Kikindi, a ujedno predstavlja i prvi korak u saradnji kikinskih gusala i novosadskog hora. Ne znam kako se to dogodilo da gostujemo u Moskvi i Jerusalimu, a da smo Kikindu zaobišli, ali svakako ćemo to ispraviti u budućnosti. Gusle su nam domaćini i organizator ovog koncerta u ovom divnom zdanju kurije. Prelepa akustika i saradnja, verujem da će biti plodna i da će doneti plodove o kojima će se tek čuti. U Akademskom društvu za negovanje muzike gusle očekuju da će se deo kvaliteta ovog vrhunskog ansambla preneti i na Kikinđane. Uvek postavljamo ciljeve visoko. Prema tome, kad sarađujemo, pokušamo da sarađujemo sa najboljima i da učimo od najboljih. Doktor Tamara Petijević je sigurno učitelj mnoge generacije, a eto pre svega u Novom Sadu, ali mislim da će se deo njenog mentorskog i pedagoškog rada preneti, Boga mi, u Kikindu. Afirmišemo sad evo prostore predivne sale, u svečane sale u Kuriji, ali zato imamo i najlepše verovatno dvorište, odnosno otvoreni prostor sa posebnim akustičkim karakteristikama, gde će se evo pored već tradicionalnog fenoka i etno kampa, ako nam prilike dozvole, naravno ako ova pandemija naravno prođe i budemo mogli to da uradimo, sigurno će da će biti jedan veliki značajan korak kada je u pitanju afirmacija horskog pevanja, ne samo za Kikindu, nego za šire. Upravo prostor je ono što već imamo kao dobro razrađen model u guslama, može da se prenese i na horsko pevanje, tako da je to evo jedno onako najava, ne sa konkretnim detaljima, jer ćemo tek ozbiljno da popričamo o tome kako to zaista tehnički realizovati, ali eto, mislim da će Kikinda biti domaćin i vrhunskih horskih ansambala, pre svega ovog hora. Gotovo sam siguran da kažem da će na leto biti u ovom najlepšem prostoru i nadam se u punom broju. Horovođa Svetog Stefana Dečanskog, doktorka Tamara Petijević, poželjela je Kikinđanima da iz godine za nama, koja je bila puna iskušenja, naučimo ono najvažnije. Velika iskušenja su u ovoj godini, ne mogu kažem, bila je ona još traju i trajaće. Bog zna zašto se to dešava, sad je period Božića kada se i u ljudima i oko nas pokreće dobra volja. Ono što su anđeli pevali dok se malo dete rađalo da spase svet je nešto što treba u nama da se pokrene, da se setimo dobre volje i mira, da to pokrenemo i da to održimo, da negujemo i trpljenje. Naravno, trpljenje svega, niko ne zna zašto se ovo dešava, da čuvamo jedni druge da bismo nekako opstali, i pogotovo horski život je jako ugrožen, mi se brinemo za to, zato što je horsko pevanje negde proglašeno za veoma rizično. Nadam se da će to, ta jako važna ljudska delatnost opstati, i ovde u Kikindi velika tradicija i gusli i hor Kornelije Stanković, koji donosi lepe rezultate, da će takođe nastaviti da delo i da će ljudi se i više i mladi ljudi se pridruživati horskim ansamblima. Božićni koncert hora Sveti Stefan Dečanski gledaoci televizije Kikinda imaće priliku da pogledaju u novogodišnjoj noći i na dan Božića.